Osnovna škola Prota Mateja Nenadović u Brankovini od 2013. godine organizuje humanitarne aktivnosti kojima pomaže Centar za van telesnu oplodnju Valjevske bolnice. Prve godine je to bilo u vidu predstave, dok su narednih godina deca pravila novogodišnje čestitke i ukrase. Pravili smo čestitke i neke razne ukrase za novu godinu u vezi humanitarne svrhe za nepokretnu decu i ostalo. Reci mi, koliko ovo znači vama, koliko ste dugo sve radili? Otprilike možda 3 dana da sve ovo napravimo. Učestvovao sam i prethodnih godina i bilo mi je mnogo lepo. Ove godine su učenici pravili čestitke, novogodišnje ukrase za jelku, mogu se kupiti ukrasni svećnjaci, razna dekoracija koja će ulepšati svaki dom. Pored učenika, radost dele i predstavnici Centra za van telesnu oplodnju, kome ide sav prikupljeni novac. Deca jedva čekaju ove momente, kako se približava zima i nova godina, oni stalno pitaju kada ćemo početi da pravimo. Njima je već ovo prešlo u neku posebnu vrstu radosti, da oni mogu da pomognu nekome drugom, da oni imaju više drugara i da nam što više dece bude u školama. Predstavnici centra su naravno jako srećni i zadovoljni što im pružamo podršku. Mi ovim putem apelujemo i na ostale koji mogu na bilo koji način da pomognu našem centru, da se priključe ovoj našoj akciji ili bilo kojoj drugoj akciji. Zdravstveni centar Valjevo je u julu 2012. godine dobio saglasnost Ministarstva zdravlja Republike Srbije za realizaciju programa van telesne oplodnje.